Amerika je upravo uhvaćena kako kriju posljednju Dodo pticu. Daniel Cruz je bio urbani istraživač i nalazio se u Marylandu kada je pronašao nešto što mu je zauvek promenilo život. Daniel je naleteo na staru železničku prugu i odlučio da je prati. Međutim, nakon otprilike 30 minuta praćenja, nije video ništa i hteo je da odustane. Kada je odjednom u daljini ugledao ogromno skladište. Kada je prišao bliže, video je znak na kome je pisalo vlasništvo vlade Amerike, zabranjen pristup. Međutim, on je izignorisao ovaj znak i nastavio da ide. Daniel je polako prišao vratima skladišta koja su bila veoma zarđala i stara. Otvorio ih je i ugledao je jarko osvetljen hodnik. Daniel je bio iznenađen, jer je ovo mesto izgledalo napušteno i nije ga bilo na mapi. Išao je hodnikom sve dok nije stigao do kraja i tamo je naleteo na vrata na kojima je pisalo: ptice unutra, ne otvaraj vrata. Međutim, Daniel je već otišao predaleko. Njegova znatiželja bila je na maksimumu. Odmah je otvorio vrata i ono što je ugledao ostavilo ga je bez teksta. Ispred njega je stajala živa Dodo ptica. Nije mogao da veruje i nije imao pojma zašto Amerikanci to kriju. Brzo je uzeo kameru i napravio nekoliko slika i video zapisa. Kasnije tog dana objavio je snimak koji je postao viralan na društvenim mrežama. Ukoliko već niste naleteli na snimak i želite da ga odgledate, pritisnite ovu ikonu, onda više, onda slike i video će vam biti poslati.